Nisam ja Marija Kulić, oglasila se Darijanova majka, evo šta je rekla za snajku Miljanu i vrelu akciju sina. Evo šta je poručila. Majka učesnika elite Darijana Radomirovića, Bahrija, oglasila se za medije nakon što je njen sin imao intimne odnose sa Miljanom Kulić, pa je poručila da joj je drago što su zajedno, a onda je pomenula i Mariju Kulić. Naime, ona kaže da je joj nije jasno što Miljanina majka pljuje po vezi svoje ćerke i njenog sina, pa je objasnila da ona tako neće da postupa. Nisam ja Marija Kulić da prozivam Miljanu i Darijana. Sve mu je bolje od prethodnih devojaka, kratko je ona poručila.